Sa nama u studiju je i Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. Dve godine gradske vlasti, tu je sve sabrano, šta ste uradili, šta ćete uraditi, šta niste uradili. Pa tu je delimično sabrano šta je urađeno, ali mislim da za ove dve godine je zaista urađeno veoma mnogo u Beogradu. Ono što je najvažnije to je da je prosečna plata danas u Beogradu 634 evra, pre 8 godine ona iznosila 473 evra, da je danas u Beogradu nezaposlenost 8,1%, dok je 2012. to iznosila nezaposlenost 16,2%. Mi imamo skoro 170.000 novih radnih mesta u Beogradu od 2012. od čega u poslednje dve godine oko 35.000 novih radnih mesta. Ono što je važno za Beograd to je da je Beograd počeo ravnomerno da se razvije. Znači, ne postoje više delovi grada koji su zapostavljeni, a činjenica da u prošlosti su prigradska naselja bila veoma zapostavljena odnosno na centar grada bez ikakvog razloga. Jer Beograd je svuda. I u Obrenovcu, i na Terazijama, i u Barevu, i u Grockoj, i na Vračaru, i svuda treba da se razvija jednako. Zato sam posebno srećan što su Obrenovac i Beograd dobili tokom ove dve godine još jedan autoput. To je autoput Miloš Veliki, kojim je Obrenovac spojen sa zapadnom Srbijom. Na taj način je prvo je Beograd transportno spojen sa jednim delom Srbije, što omogućava recimo da danas živite ne znam, negde pored autoputa i da možete da radite u Beogradu. Danas iz Obrenovca do Beograda putuje 25 minuta, a putovo se 45 minuta. Mi sada radimo onu brzu saobraćajnicu od Jurija Gagarina pa sve do autoputa, tako da će to još lakše omogućiti da građani Novog Beograda i Zemona izlaze na autoput. Uveli smo takođe, smo BG vozom spojili Sopot, Mlade Jovanovac, Lazarevac i Barajevo. Danas od centra Beograda, od Vukovog spomenika do železničke stanice u Lazarevcu se putuje vozom 63 minuta, što je nemoguće ni autobusom i kolima. I na taj način smo pokazali da vodimo račun o tome da svi delovi grada budu povezani sa centrom. Da ne govorimo o tome da se ubrzano radi obilaznica oko Beograda, autoput, probijen je nedavno i drugi tunel Straževica. I sada i konačno ćemo imati u naredne dve godine autoput u punom profilu i imat ćemo celu saobraćajnicu koja je veoma važna da se rastereti Beograd od tog tranzitnog saobraćaja koji sada ide kroz centar grada, odnosno ide autoputom koji prolazi kroz centar Beograda. Ono što je takođe važno to je da je naš najvažniji projekat Beograd na vodi napreduje veoma dobro. Sami znate da je kula Beograd koja će biti najviša kula na Balkanu. Inače, Beograd ima tradiciju da ima najviše zgrade na Balkanu. Prvo je to bila Albanija koja je izrađena pred drugi svetski rat. Pa Beograđanka koja je izrađena. Ona kapija je Beograda jedna i druga. Tako i sada ćemo imati najvišu kulu na Balkanu, njena visina će biti 41 sprat, trenutno smo stigli do 10. sprata. Ukupno se trenutno u Beogradu na vodi gradi 750.000 kvadrata poslovnog i stambenog prostora. Izgrađeno je 150.000 kvadrata. I sad je veliko takmičenje, koja će kula biti najveća? Grade se tri kule. Jedna gde je stari Svesavezni MUP, druga tam na Novom Beogradu. Jeste i ova, ali će biti najveća ova. Neki kažu da će imati 70, 60, to je veliko licitirano. Neće imati, bit će manje, ali će biti takođe velike kule. Beograd kao i svi veliki gradovi dobija svoje kule i to jeste karakteristika velikih gradova. Ono što želim da vam kažem, to je znači u Beogradu u ovom trenutku ima 274 krana. Što znači da smo mi zaista... Znači, ipak će biti najveća ova u Beogradu. Jeste, bit će u Beogradu na vodi. I to je veoma važno. Ukrenuli smo prugu iz centra grada i tu ćemo izgraditi linijski park po ugledu na park High Line u Njujorku. Uspešno gradimo novu autobusku stanicu u bloku 42. To je znači decenijski san Beograđana. Do kraja ove godine bit će stara autobuska stanica. Kako gledaš na ove napade? Ko to ukida železničku stanicu u centru grada? Suda su u centru grada. Kaže, nema ni autobuske, ni železničke stanice, ali kao da ne idu oni tamo na Novi Beograd da vide izgradnju jedne i druge stanice. Gledam kao jedan običan diletantizam i nepoznavanje istorije Beograda. Znate, plan da se premesti železnička stanica na Prokop nije nastao juče. To je počeo još Branko Pešić, kao što sami znate, 70. godina prošlog veka. I Prokop je počeo da se gradi 70. godina prošlog veka. Samo što su nisu znali da... Skoro i završen u predvečeri rata. Tako, nisu znali da ga završe, nije bilo para, nije bilo mogućnosti. Kao što je plan da se autobuska stanica preseli iz centra grada na Novi Beograd, takođe postoji decenijama. Na tome
nisu to planovi... Praktično, ostvaruju se neki planovi od pre 40, 50, 70 godina koji su čekali neka bolja vremena. A sad su došla ta bolja vremena. Tako je, sada su došla bolja vremena i imamo mogućnost da to radimo. Izmestili smo staru železničku stanicu, tu će biti objekat kulture, verovatno muzej Nikole Tesle. Uradili smo 187 fasada po zaštitom države ove dve godine, od čega recimo 70 u centru Zemuna, ukupno oko 500 za ovih šest godina. Jeste utvrdili kad su poslednji put krečene zgrade u Beogradu? Za sigurno pre 3-4 godina. Imate mnogo zgrada koje po više decenija nisu sređivane fasade. Mi smo inače izmenom zakona o glavnom gradu omogućili da konačno mogu svi građani da zajedno sa opštinama ulažu u svoje fasade. Jer fasade su privatno vlasništvo stanovnika zgrade. Oni koji su vlasnici stanova, oni su vlasnici i fasade. Nije postojala mogućnost da država ulaže novac u fasade, osim ako fasade nisu pod zaštitom države. Ove fasade koje mi radimo, one su pod zaštitom države. Sada smo omogućili da... To su divne zgrade, možda najlepše zgrade u Beogradu. Koje su tek sada prosvetale, nismo znali. Niste mogli da verujete kako sad izgleda Karađorđevo sa sređenim fasadama. Prošetajte se Kosančićevim vencom, Pop Lukinom, centrom Zemuna, pa da vidite kako izgledaju te fasade. Topličini vence. Znači, potpuno smo rekonstruirali se ulice Karađorđeva, 27. marta, Džordža Vašingtona, Rooseveltovu, Trg Slavija, Trg Republike, završili rekonstrukciju Brankovog mosta, trenutno radimo bulevar... Savski trg trenutno radimo, bulevar Patrijarha Pavla i Save Maškovića, Crnotravsku trenutno radimo. I to je veoma važno, kako bih ljudima objasnio, malo pre smo pričali o toj obilaznici oko Beograda. Crnotravska, bulevar Patrijarha Pavla i Save Maškovića nalaze se na unutrašnjoj obilaznici oko Beograda, koja treba da poveže dva mosta. Most na Adi, koji postoji, i most na Adi i Huj, koji počnemo da gradimo sledeće godine. Tu će biti 4 trake. Znači, kada sada silazite s mosta na Adi, levo silazite tamo pored Topčideskog parka prema Drajzerovoj, i to nije silaza kakav treba da bude. Sada radimo bulevar Patrijarha Pavla od Pere Velimirovića do Košunjega. Svako ko prolazi može da vidi one dve trake koje se rade sa strane. Prvo smo morali da izmestimo korito Topčiderske reke. Sada ćemo raditi deo od Košutnjaka do Mosta na Adi, gde ćemo obići park, znači ćemo onim nekadašnjim železničkim koridorom. I pravo sa mosta ćete ići prema Rakovici, tako što nećete skretati levo, već pravo sa 4 trake, obilaziti park i ići sve do, znači, bulevar Patrijarha Pavla sa 4 trake do Pere Velimirovića. Pere Velimirović se širi na 4 trake, pa se širi Borska, Crnotravsku i Save Maškovića smo već počeli da radimo, a posle toga se širi onaj dole prolaz prema gde se izlazi naselje Stepa Stepanović, da bi na kraju imali trenutno projektovanu, znači, petlju Lasta preko autoputa, onda Medaković, Mokri Lug i dolazimo do novog mosta na Adi Huj. Imaće tu unutrašnju obilaznicu od 4 trake koje će omogućiti ljudima da funkcionišu tako da ne moraju da ulaze više u centar grada. Znači, neko ko živi na Banjici moće tom unutrašnjom obilaznicom da dođe, recimo, do Toš Bunara, ne ulazit ćete apsolutno u centar grada. I to je veoma važno. Kao što je važan tunel koji ćemo raditi, tunel koji mi zovemo gradski tunel, koji će počinjati kod ekonomskog fakulteta, to kad budemo radili novi most umjesto ovog starog starskog mosta, koji će počinjati tu, znači tamo gde je Lomina, a izlazit će skoro kod Pančevačkog mosta. Znači, uradili smo 19 km biciklističkih staza, što je veoma važno. Resavsko jezero smo počeli da uređujemo, koje će biti za taj deo grada nešto kao Ada Cigalija. U pešačku zonu smo pretvorili Strahinjića bana od Francuske do Skadarske ulice. Znate kako je sređen Topličin venac sa parkom Vojvode Vuka. Kad će doći do moje zgrade u Dobročina, Strahinjića bana i Dobročina? Pa razmišljamo o tome, iskreno. Evo, samo meni fali taj deo pešačka. Samo dotle, znaš, moramo intervenizati. Razmišljamo o tome da Dobročinu pretvorimo, da pretvorimo ulicu koju će ići samo, koju će moći ljudi samo stanari i javni prevoz. Dobrače. A kad idu trolejbusi dole niz Dobrače, pa to ne može da se spava. Ja sam uvek mislim u snu da će zgrada da se sruši. Pa dobro, ja mislim kada ne bi bilo drugog saobraćaja je to bilo lakše. U svakom slučaju, restaurirali smo spomenik Pobednik, spomenik Zahvalnosti Francuskog, spomenik Knezu Mihajlu, Zindan kapiju i kapiju Karla VI. Počeli smo da završavamo Zavičajni muzej Zemuna u Spirtinoj kući u Zemunu. Počeli smo da radimo Zavičajni muzej Žarkova, pošto je Žarkovo inače starije naselje od Čukarice. Radite i vrtiće dosta. Tako, vrtiće. Zašto je to važno da bi... Pa kako nije važno? Pre dve godine smo imali 10.000 dece koji su čekali na mesto u vrtićima. Danas je oko 2.000, malo više od 2.000. Mi smo počeli da radimo 4 vrtića. Filmski grad, Obrenovac, Zemun i Bežanija. Sad ćemo imati blok 62, imat ćemo Miljakovac 3, imat ćemo ukupno 10 vrtića koje ćemo početi do kraja godine. A sa tih 10 vrtića mi ćemo imati preko 2.500 novih mesta za decu u vrtićima, što znači da više neće biti liste čekanja. I to je nešto što je veoma važno.
nemojte zaboraviti da sve to radimo u situaciji kada vraćamo dug koji imamo za vrtiće, a to je, znači, kao što znate, bivši gradonačelnik od 2008. do 2013. godine duplo skuplje naplaćivao roditeljima vrtiće koji su tužili grad. I mi mesečno oko 100 miliona dinara isplatimo roditeljima. Do sad smo isplatili skoro 3 milijarde tog duga. To je vrednost oko 15 vrtića. 15 vrtića smo mogli da izgradimo za te pare koje smo vratili, koje su uzete ranije. Završavamo rekonstrukciju 5. gimnazije. Radi se rekonstrukcija Zemunske gimnazije. Krenut ćemo sada u rekonstrukciju 3. gimnazije. Završavamo školu Leštova, škola Vladimira Rolovića na Rakovici, 1300 kaplara na Zvezdari, Kralj Petar II. Na Vračaru. To su sve škole koje se trenutno rade. Radimo dva nova toplovoda, Konjarnik Vinča i Obrenovac Beograd. Beograd nije dobio decenima nove toplove. To znači da ćemo svu toplu vodu iz Tenta, ne svu, ostalaj deo koji da se greje Obrenovac i tako dalje, ali iz jednog bloka drugog, uzimati za grejanje Novog Beograda. I na taj način ćemo grejati i Obrenovac i Novi Beograd. Obrenovac se već greje toplom vodom i smanjit ćemo naravno kupovinu gasa za trećinu. Kupili smo 65 novih kamiona za čišćenje snega. Preko 100 kamiona novih u gradskoj čistoći. Oko 50 novih cisterni imamo. Znači, ukupno 25 novih. To je znači sada grad peremo sa 50 cisterni, a bilo je sa 25 do pre nekoliko godina. Počeli smo sanaciju deponije Vinča. Postavili oko 7000 novih kontejnera. Ono što je takođe važno, počeli smo izgradu za preradu otpadnih voda, fabrike za preradu otpadnih voda u Velikom selu, izvinjavam se. Završili smo projektovanje fabrike za preradu otpadnih voda u Batajnici i počinjemo projektovanje fabrike za preradu otpadnih voda u Ostružnici. Veliko selo je važno zato što ćemo s tom fabrikom pokrivati oko 1,5 miliona ljudi. Mi trenutno imamo oko 100 direktnih izliva kanalizacije u Savu i Dunav. I nema nijednog grada u Evropi koji tako truje svoje reke. Znači, jedna trećina grada nema kanalizaciju, ali ono što imamo kanalizaciju, ne dve trećine. Te dve trećine grada direktno izlivamo u Savu i Dunav i mi svake godine, verovali ne, izbacimo u Savu i Dunav oko 30.000 olimpijskih bazena fekalija. To sipamo u naše dve reke. Sa fabrikom za preradu otpadnih voda u Velikom selu mi ćemo ukinuti 80 takvih izliva, znači ostaće 20. Sad to radimo u Batajnicu, pa ćemo raditi Ostružnicu, pa ćemo raditi Obrenovac. Na kraju ćemo potpuno prerađivati svu otpadnu vodu koja ide u naše reke. Pored toga gradimo mala postrojenja za preradu otpadnih voda. Radimo trenutno u Međulužju, radimo u Pinosavi, radimo u Belom potoku. Recimo, radimo Jelizavački kolektor. Kada ga budemo završili, to će omogućiti da radimo sekundarnu kanalizaciju, da skoro 10.000 ljudi koji žive u Kumodra, u Jajincima, priključimo na kanalizaciju. Započeli smo da radimo kanalizaciju na levoj obali Dunava, tamo Borča i onaj drugi deo. Tu smo odvojili, boga mi, skoro 50 i nešto miliona evra. Uzeli smo kredit od Evropske investicijne banke, 35 miliona evra za to. Raspisat ćemo sada u narednih nekoliko meseci nekoliko tendera. Sprvo za fabriku, pa za izgradnju kanalizacije i tako dalje. Tako da to počinje da se radi. Tako da rešavamo zaista, kako da kažem, decenijske probleme. Recimo, 240 miliona dinara ove godine smo dali za subvencije poljoprivredi. 2012. se davalo 20 miliona dinara. Jer mi mislimo da je poljoprivreda važna privredna grana Beograda. Jer Beograd ima 270 hiljada hektara poljoprivredne površine i mi smo najveći poljoprivredni region posle Beograda. Otvorili smo 4 kluba za seniore. Zatim, prihvatilište za decu Živka Davidovića, decu ulice, koje je najbolje trenutno, ja mislim, u ovom delu Evrope, najmodernije. Otvorili smo centar za dnevni boravak deca ometene u razvoju u Lazarevcu, Dom zdravlja Borča, klinički centar koji se gradi, Dedinje 2 koji se gradi, infektivna klinika koja se gradi. Znači, mogu bih ovako satima da vam nabrajam šta za sve radi. A spomenuli ste takođe da se prosečna plata promenila dosta 2012. Ono što nas raduje, sigurno sam sve građane, da 2025. nas očekuje prosečna plata oko 900 eura. Ako 2000, a bit će sigurno, 2025. godine predsednik Vučić je najavio prosečna plata u Srbiji oko 900 eura, to znači će u Beogradu biti između 1.050, možda više prema 1.100 evra. Jer prosečna plata uvek u Beogradu je za 15%, možda čak i 20% veća nego u Srbiji. Znači, kada predsednik Vučić kaže da će 2025. prosečna plata u Srbiji biti 900 evra, to znači će u Beogradu biti bar 1.050 evra. I to je nešto što nas posebno čeka. Inače, čuli ste sami nekoliko puta predsednika kada je rekao da su mu Estoni rekli da onog časa kad bude imao prosečnu platu 1.000 evra, će građani početi sami da se vraćaju u zemlju, jer to je neka plata koja ljude može da zadovolji. To je nešto što je za nas... Jer ovo ipak u Srbiji imaju i kuću i stan imaju... Tako je. Pa jeftiniji su troškovi života. I generalno imaju rođake na selu. I lakše je živeti
bez obzira što je veća plata. Pokrenuli smo inicijativu, što je, do čega sam veoma zadovoljan i srećan, zajedno sa Privrednom komorom Srbije, da se olakša kupovina stanova, jer na taj način utičemo na građevinsku industriju. Ali mnogi kupuju i u Beogradu na vodi. Uglavnom su ljudi naši koji rade u inostranstvu, i lekari, stomatolozi. Da se za prvi stan smanji učešće sa 20 na 10%, što je Narodna banka prihvatila, jer u tom slučaju nema učešće, zato što tih 10% je porez, odnosno PDV koji država vrati, tako da u principu taj novac koji se da vrati se kroz PDV. Tražili smo i vlada Srbije nas je podržala da se taj kvadratura prvog stana podigne sa 40 na 60 kvadrata, da se vidi da li mogu takse da se smanje u RGZ-u koji sada koštaju oko 500 evra. I ono što je najvažnije je da Narodna banka omogući bankama da kreditiraju stambenu izgradnju sa 50% izgrađenosti, ne sada sa 80%. Verujemo da bi to omogućilo da mnogo mladih ljudi brže i lakše dođe do prvog stana, što će naravno uticati na građevinsku industriju. Evo sad si prvi koji govore u jutarnjem programu. Svi smo u strahu kakve će biti odluke kriznog štaba. Ne, ti nisi ovlašen da saopštiš. Ne znam kakve će biti odluke, to čekam ja. Čuo sam juče premijerku, rekla je da najavila da će biti skraćenje radnog vremena za klubove i za neke ugostiteljske objekte. Ali ne u čitavoj Srbiji, nego u određenim gradovima i opštinama. Sačekat ćemo da vidimo naše da u gradu sprovedemo odluke koje krizni štab bude doneo. Mislim da je u 10 ili 11 sednica, tako da ću tako da čekam kao i vi da čujemo te odluke. Znači, ništa nema. Ništa, ali ono što želim da vam kažem, to je da smo mi... Ali neće biti paraliza Beograda, sigurno. Neće, ba ne, neće biti nikada više. Ljudi su u strahu da će sve biti zatvoreno, će policijski čas. To ne dolazi u obzir, to nije uopšte tema. Ovde je pitanje samo da se eventualno smanje ta okupljanja koja su očigledno najveći izvor zaraze. Ono što želim da vam kažem, čime sam posebno srećan, upravo smo završili tender koji je dobila jedna italijanska firma zajedno jedno sa srpskom kompanijom, koja nam omogućava da imamo 34 samostalne merne stanice za merenje kiše, 22 hidrometrijske stanice i 3 receptora koje ćemo postaviti na našim rekama, na najugroženijim mestima na rekama u Beogradu, i mi ćemo prvi put će direktno biti uvezani sa hidrometeorološkim zavodom, našim centrom za upravljanje vanrednim situacijama, i u svakom trenutku ćemo imati informaciju kada i gde raste vodostaj. Jedno ćemo moći preventivno da delujemo. Pored toga, stavljamo receptore u zemlju u tim najugroženijim krajima, gde onda merimo koliko je zemlja zasićena vodom, jer od toga koliko je zemlja zasićena vodom zavisi koliko će moći da prihvati novih padavina. To je nešto što pokušavamo od 2014. da uradimo. Konačno smo raspisali tender, konačno smo dobili kompaniju koja će to da radi, tako da je to nešto novo što će dobiti Beograd. Šta god uradi gradska vlast, to nailazi na napade opozicije. Da li odbornici iz protivničkih stranaka učestvuju uopšte u radu? Ne učestvuju. Kakva je to vrsta bojkota? Gde oni dolaze? Oni bojkotuju svoje građane i svoje birače. Jer njih su građani birali da ih zastupaju u Skupštini grada. Oni su formalno, pravno odbor. Tako, ja sam siguran da bi oni mogli mnoge stvari da raščiste na samoj sednici Skupštine grada, ne bi pričali gluposti. I kada bi učestvovali na sednici. Recimo, imali ste situaciju, smo imali prošlu sednicu Skupštine grada, ispred koje imate onog samozvanog gradonačelnika, onog što ga plaća Jeremić, a Đilas mu obećava mesto gradonačelnika, pa je sad razapet između njih dvojice, pošto Đilas zna da treba nekog da poturi da izgubite izbore. Znači, onog Jovanović, kako se zove, koji čovjek izašao ispred Skupštine i rekao da smo iz budžeta ukinuli stavku za izgradnje autobuske stanice. Da je bio na Skupštini, mogo je da pita, ja bi mu objasnio da grad Beograd nikad nije dinar nije obezbedio za izgradnje autobuske stanice, već da autobusku stanicu gradi bas iz svojih sredstava kroz javno-privatno partnerstvo sa gradom. A samo 300, 400, 500 metara od Sava centra mogo je da se prošeta i da vidi kako izgleda izgradnja nove autobuske stanice. Tako da ispadaju smešni i glupi često sa takvim izjavama, a kažem, te stvari bi mogli da raščiste na sednici ako su dobronamerni. Razumem da neko je zabrinut da će biti izgrađena stanica, ali te stvari mogu brzo da se raščiste. Tako da pokazuju elementarno neznanje. Posao odbornika je naravno da sede u Skupštini. Oni u Skupštini zastupaju svoje birače. To što ne učestvuju u radu Skupštine, to je, kako da kažem, osveta njihovim biračima i oni svoje birače... Dok su dolazili, dok nije bilo ni sukoba sa ženama zaposlenim u gradskoj Skupštini, jesu oni neki predlog? Nikada niste čuli nijedan konkretan predlog. To su bili samo napadi, uglavnom neargumentovani napadi. Nažalost, postoji jedna konstantna proizvodnja lažnih vesti kad je u pitanju gradska vlast, i to traje, boga mi, već 6 godina. Iza toga stoji naravno Dragan Đilas, to je jasno ko dan. On ima svoju fabriku lažnih vesti i on svaki dan produkuje lažne vesti preko svojih medija. I svaki put se osporava svaki projekat grada. Sećate se kakva je hajka vođena na Beograd na vodi.
Znači, te neće se nikad izgraditi, te steće da potone, te samo će kafana da se izgradi. Voda je ušla. Ta voda ušla, pa srušit će se. Nema vode pored reke, mislim, postoji svuda voda pored reke i tako dalje. Pa ne zna se, sećate... Kao da ne znamo šta je bilo na Novom Beogradu, to bilo je bare, podvodno, pa vidimo kako izgleda. Pa sećate se kako je hajka vođena oko topličnog venca i parka Vojvode Vuk. Kakve laži su tu. Da li se neko buni sada? Pa naravno se ne buni kad je to najlepši deo Beograda i kad su svima cena stanova porasla. Svi koji su protiv vlasti idu da se slikaju baš tu doma žestika. To je kod njih uobičajeno. Znači, prvo napadaju nešto, pljuju i onda idu pa se slikaju. Zato što su oni... I prave spotove. Tako, prave spotove. Pa imate Ivana Ivanovića, čovjek je... Znači, nismo mogli da živimo od njega i napada zbog Obilića Venca, čovjek posle pravi spot na Obiliću Vencu. Nemam ja ništa protiv. Pravo onda pravi spot. Čekaj, on ide tamo i kao da je on oslobodio Obilića Venca. To pripada i njemu, kao i svakom drugom. Svakom pripada. Ali nemoj onda da napadaš te stvari. Ne pričamo o Fontanina Slavi, pa sećate se laži koji su iznosili Fontanina Slavi. Te preliva, te pukla, te ovo. Evo, 4 godine radi, najnormalnije. Svako ko dođe iz inostranca slika se pored te fontane, ali to vam je ti isti koji to rade. Ko je tražio da se ista fontana napravi u prestonicama Evrope? Tražio je gradonačelnik Atine. Gradonačelnik Atine, kada je bio u Beogradu, video je fontanu, pošto je tu fontanu radila jedna grčka firma, onda je otišao u tu grčku firmu i isto tako, ili veoma slično tako fontanu napravio u centru Atine. I onda je sada atrakcija Atine. I Atini može da bude atrakcija, a kod ovih mrzitelja ne može da bude atrakcija u Beogradu. Oni kada odu u Barcelonu, slikaju se pored fontane i prave selfije, a ne daj Bože da u Beogradu ima takva fontana, to ništa ne valja. Važno je samo da ima u Barceloni. To je kad imate kompleks niže vrednosti i kad mislite da ste mnogo pametni. Znači, Beograd se menja, znači, mi ne možemo da se postidimo parkom Vojvode Vuka i Topličina Venca, zato što to izgleda kao bilo koje evropskoj zemlji. I Beograd to zaslužuje. Prođite Savskim kejom, pa pogledajte onu pasarelu koju smo radili. Pa pogledajte Savski kej, pogledajte prvo Sava promenadu pored Beograda na vodi. Pa sad će biti isti takav Savski kej od Beogradske tvrđave do Brankovog mosta. Pa vidimo u pristaništu, prema Beton Hali se završava. Recite mi, šta je tu loše? Šta je? Gde je centar Beograda sad? Pa bit će... Novi centar Beograda će biti Savski trg. Tu vam je nova pešačka zona sa 12.000 metara kvadratnih, 250 novih stabala, saobraćaj će ići po obodu, tu će biti spomenik Stefanu Nemanji koji se podiže na predlog predsednika Vučića. Znači, pogledajte samo to. Pa evo, sad imate situaciju, imate istu takvu situaciju trenutno u blokovima. Mi tamo radimo šetilište Lazaro Cardenas. To je šetilište koje je inače bilo potpuno propalo, koje prolazi kroz 3 bloka, koje je inače oko 3 km dugačko. Uradili smo prvu fazu. Evo vidimo. Uradili smo prvu fazu, sad radimo drugu i treću fazu. Znači, sada smo pokrenuli u projektovanje biciklističko-pešačkog mosta koji treba da poveže Adu Ciganu i Novi Beograd. Imate jednu grupu, ostrašćenu, koju inače vodi jedna osoba koja je inače iz Demokratske stranke, koja skuplja peticiju tamo i laže ljude kako će biti posečena neka stabla. Znači, lažu. I to namjerno rade. Zato što je njihov posao da se suprotstave svakom projektu. Znači, a lažu jer kada se bude uradio taj biciklističko-pešački most, bit će podignuta vrednost svih stanova tamo. Kao što smo samo uređenje šetališta Lazaro Cardenas podigli vrednost. Evo vidimo kako to izgleda. To nije maketa, to postoji. Ovo je Bulevar Woodrow Wilsona. Znači, i ovo je novi Savski park. Znači, hoću da kažem, na tome vi imate ostrašćenu grupu ljudi koja je plaćena da laže. Plaćeni su da lažu. I oni to rade redovno. Iznose lažne vesti na društvenim mrežama, izmišljaju. I to im je posao. I ja vam kažem, ali mi ćemo naš posao obaviti, naš posao da ovaj grad uradimo. Ovaj grad zaslužuje da bude evropski grad. I on će biti. Uprkos željama Đilasa i njegovih plaćenika da ostanemo onako, kako da kažem, nerazvijeni, jer onda samo on ima para pa može da udeljuje... Evo, za kraj, jer se bojiš korone, evo, jedino tebe nije zakačila. Čuvam se. Korona kose, državni vrh. Ne, samo mene, čuvam se, naravno, nosi masku. Da ne bak suziramo. Sad da ne bak suziramo, pravo ste. Sad smo na pristup na udaljenosti koja je... Propisana. Nosi, naravno, masku i poručujem svim građanima da u svim... Evo, daleko si od mene, 2 metra. Tako, ja te jedva čujem. Na taj način čuvamo i sebe i druga. I to treba da radimo, treba da poštujemo predloge epidemiologa. Lakše ćemo izaći iz ove situacije. Tako je, hvala vam. Hvala vam na gostovanju.